Sve čestitke na novoj pobedi i na golu, tvoj prvi utisci nakon meča. Pa dobro, mislim da smo tokom cele utakmice bili bolji i dominirali. Drago mi je što sam baš ja tu na početku otvorio tim golom. Mislim da smo mogli još više da postignemo još dva gola, mislim tri. Mislim da je ovo bila dobra utakmica i nadam se da ćemo nastaviti ovako. Dosta emotivno si proslavio taj gol, a pre toga si odlično reagovao nakon lopte koju ti je uputio Srnić. Pa s obzirom da u ligi nisam postigao ni jedan gol, drago mi je što sam ga baš na derbiju postigao. Ako mene pitate, ne moram više ni jedan da dam. Bitno mi je da sam danas dao i to je to. Znači najdraži u karijeri do sada? Pa ubedljivo. Bili su dobri i oni u Evropi. A dobro, njih, ali derbi je derbi, ovo je posebno nešto. Šta su ti rete sa igrači kada si postigao gol? A dobro, Vujadin klasika. Nije mi ništa pričao, samo me zagrlio i ništa, poslali smo kod navijača. Sradio si sa Kosanovićem dosta u posljednje vreme na realizaciji, ostao si? Pa jesam, evo ako mi verujete, pitajte baš njega, zadnji šut na zagrevanju sam šutno isto tako postigao gol, mislim da mi se vratilo na utakmici posle. Možda da opišeš gol, ti si dao Stojkoviću, delio onako prilično šmekerski, uhvatio si ga u mesto. Pa ne, znate kako, vidio sam da ima prostor između dva igrača, samo sam gađao, ušla od stativu i sve to. Zna si pomislio kad je ušla i kad si kao ti uopšte... Pa opet nisam znao gde ću, prvo sam teo vamo, ali vidio sam da ima malo publike i rekao, ajde do severa ću i opet sam otišao do navijača. Reci mi, da li misliš da je ova pobjeda u derbiju bitna za osvajanje? Pa svakako je, mislim, najbitnija pobjeda sad trenutno za nas, ali još uvek ništa nije gotovo, ima 6 utakmica do kraja. Igraćemo isto kao do sada i nadam se naravno tituli. Samo ovo, htio si da kreneš ka kom delu tribine? Ovamo ka istoku, da nego sam vidio da ima malo ljudi, onda sam pošao ka severu. A dobro, optočevi krug. A da, mogo sam i vama, nego nisam teo. Sve čestitke na novoj pobedi, tvoj prvi utisci nakon meča. Hvala. Pa, dobro, naravno, srećni smo, zadovoljni. S jedne strane može se reći da je rešeno, ali ja ne volim ništa unapred da pričam, da mi to osiguramo, što se kaže, da pobedimo sljedeće tri utakmice. A što se tiče konkretno derbija, mislim da smo zasluženo pobedili. Možda je moglo i ubedljivije da bude, ali dobro, ovako je možda i slađe. Dosta... Koliko je lepo dati gol u derbiju? Pa nema ništa lepše, po meni, ali dobro, ja sam to i rekao i pre toga da nije bitno i ko će dati gol i važno da se pobedi. Jer znamo šta nam znači ova pobjeda u prvenstvu, tako da mislim da mi se i vratilo na ima dva puta sreći, da kažem, prečka, pa ono, sad da li je te odobren, da li je, neću da ulazim u to, ali sad se vratila treća sreća, tako da naravno se sreći. Možda opišeš konkretno gol, da li si gledao Stojkovića? Pa pre utakmice uvek malo pričam i sa Borjanem i sa Supićem i sa Miljašem koji je tu najiskusniji. I možda sad i glupo zvučim, ali Miljaš mi pre utakmice rekao, ako izađeš jedan na jedan, pazi, uvijek idu noge, samo bocni preko. Tako da bukvalno od prvog trenutka kad sam primio loptu, samo sam razmišljao da čim izađe da bocnem loptu, ja te postigao tako gol. Benti je ponovo asistirao, vas dvojica se odlično snalazite, trenu zajedno. Pa rekao sam ja iza Bene još pre, čim je došao u Zvezde, to stvarno fenomenalan igrač i evo pokazuje iz utakmicu da je sve bolji, tek će publiku uživati u njegovoj igri. 27. gol u sezoni, da li je ovaj možda i najvažniji za tebe? Pa jest, iskreno da budem, jeste i najdraži i znamo svi koliko ovaj gol nosi i znamo da je možda ovaj gol i vredniji nego ovo 26 pre toga, ali dobro, naravno da je najdraži. Slavilo se burno u stadionici, hoće li se nastaviti neka slavija kasnije? Pa ne možemo, ljudi, trebamo trening, tako da ostavit ćemo to da dokažemo opet, da osiguramo, pa ćemo posle toga da slavimo. Očekivalo se možda još veći pritisak Zvezde posle 2-0? Pa jest, imali smo mi šanse posle toga kad smo presekli loptu na centru na 2-0, kad mi je Srnić gurno malo dužu loptu, imao je Ben šansu da smo tu dali go 3-0, ko zna da li bi bilo možda i više, ne. U drugom poluvremenu je malo, to sve dosta prekršaja, faula na našoj polovini, na njihovoj, pa je došla i malo pauza zbog navijača, tako da je drugo poluvreme nije ni moglo da se igra neki lepršavi fudbal kao u prvom poluvremenu, ali dobro. Važna je pobjeda. Da li si se nadao da ćete tako brzo da praktično rešite utakmicu? Pa iskreno budem, nisam. I pre utakmice smo mi razmišljali da imali smo, naravno, možda se to i vidlo,
koji smo, kako smo spremili taktiku i šta nam je šef pričao da radimo na terenu, ali da ćemo baš ovako brzo i to u 19. pa 21. minuta 2-0 već da vodimo, iskreno nisam se nadao. Nisam. Fokusirao sam se da ostanem skoncentrisan do kraja, da privedem utakmicu kraju, tako da, naravno, bacio sam pogled koji svi što su bacali pogled, ali dobro, to je van terena, tako da. Partizan gotovo pre šanse do prekida Košića, da li si više očekivao od Crnogorca? Pa zna, i pre utakmice sam pričao da mi ne razmišljamo o Partizanu, mi se spremamo za neku našu taktiku, za neku našu igru, tako da mislim da Partizan nije imao više da pruži na terenu, jer smo stvarno dobro stajali, blizu je bila zadnja linija s napadačima i stvarno smo igrali, mogu da kažem, kao u Evropi, da smo, kad smo igrali grupnu fazu, mislim da smo više trčali od njih, da smo imali veću želju, da smo zbog toga dobili derbi.